Bla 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 bla. Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Evo jedan video o jednoj jako važnoj temi. Koja tema? Tema je pirinač. I šta s pirinačom i kako pirinač? Vidim da se dosta postavlja pitanje da li treba pirinač da se pere ili ne. I sad sam ja bome jako dobro radila istraživanja i pobrinula se da vama odgovorim, i čisto mene zanimalo. Ja znam da su neka žene čak i prebirale pirinač. Ne samo prale, nego i prebirale. I sećam se, i moja mama sedi za stobom, ono kako pasulj, pa sve nešto kao bira. A danas ja to ne radim. Ja čak i ne perem pirinač. Fuj, jel da? Ali sad ćemo da počnemo od samog početka zašto se pere i prebira pirinač. Naime, čak sam razgovarala sa jednom svojom prijateljicom koja je iz Azije i koja je ekspert za te stvari. Znamo da Kinezi i ovi svi iz Azije jedu pirinač ko niko, jel tako? I ona mi je dosta toga objasnila. A sad, da počnemo od samog početka, kao što rekoh. Nekada se pirinač sasvim drugačije transportovao i prodavao nego sad. Znači, pre su bile džakovi i pa onda to ide na merenje, pa vi odete, kupite pola kile, 200 grama, koliko kupuje. Ovi u Aziji, oni su kupovali na džakove pirinač. I onda ti džakovi, pa to možete uporediti kao sa pšenicom, recimo. To se džakira i to stoji u magacinima i svuda negde. I onda se dešavalo da dosta bude prljavštine između toga. Upadne ono, pa bože moj, džak je džak, nije to bilo, nije se pakovalo pomozite mi reći, u plastične džakove, znači u kese, zato što on mora da diše, mora da se suši, da se ne bi ubuđavio. I onda su se često i tretirale te džakovi, to je skladišta, da nema neki bubica, šta ja znam, neki žiža koju pasulj. Isto kao pasulj kod nas, znači nekad tako, možda se to i lopatom tovarilo i ko zna šta i kako. I onda ljudi kad su kupovali, onda su prebirali pirinač. Dešavalo se, na primer, da se nađe neki kamenčić, da se nađe neka buba, neki pauk, ne znam ni ja šta sve može da se nađe. Ali uglavnom to je bio razlog za prebiranje pirinča. E sad, kad vi danas vidite kako mi kupujemo pirinač, ko kupuje kod nas 5 kila pirinča, 10 kila džak, niko. Uzmemo nešto malo i to je fino upakovano u kesici i čisto. Znači, sada su ti pogoni, te fabrike toliko avanzovali da se vrši ta separacija nečistoće i da se to lepo odvaja sve i da ne može da se desi, mislim, može da se desi, da se ne varam, da se ne zavaravamo, ali ne bi trebalo da se desi da ima prljavštine. Čak imaju one detektore za metale i za to sve. Tako da, što se tiče ti kamenčića, bubica i toga više nema. E sad, jedino ako skupujete ono u rinfuziji, pa to je već druga stvar. Tu verovatno možda se desi. Ali ove kesice i kutijice i to je, znači, često imate i ono vakum pakovanje i svašta nešto, to je toliko čisto da je spremno za konzumciju, znači jestivo je. E sad idemo na drugi deo, pranje pirinča. Sad smo ovo rešili, jel te, biranje. A što se tiče pranja pirinča, to bi vam bilo... Meni to uvek nekako bilo čudno, kao pereš pirinač, pa ne perem ni brašno, ni pasulje, ne perem, šta ja znam, što da se pere pirinač. E sad, to je već velika filozofija i to mi je moja prijateljica objasnila. Pirinač se pre prao iz istog razloga iz kog se biralo, jel te? Prao se zato što, kao što sam vam rekla, se tretiralo to često u tim magacinama i tu je padala i prašina. Oni dođu kamionom da tovare, pa tu se zapraši, ko zna čime je tovare, lopatam ovo. Bio je prljav.
A danas vi kad imate ono u kesicu, on nije prljav kao što smo rekli, jel tako? Ali, da li ga treba prati ili ga ne prati, to ne zavisi od same higijene, nego zavisi od ukusa. E sad, kako od ukusa? Kao što meni moja prijateljica objasnila, ako se pere pirinač, onda se naravno odstranjuje neka nečistoća eventualna koja bi mogla da postoji, ali se odstranjuje i skrob. Jer oni poliraju, kako da kažem, melju taj pirinač, poliraju. Jer vi ako kupite integralni pirinač, znači to je onaj originalni pirinač, on ima onu ljuskicu i on je onako brankast i ima sasvim drugi ukus, baš zbog te opnice i toga što nije, što je prisutno. A ako kupite beli pirinač, njemu je ta ljuskica skinuta. Znači, on je ispoliran na neki način i skinut im možda i neki deo tog belog što mi vidimo. I tu se stvara ono brašnasto, onako neki skrob. E sad, ako vi kuvate neopran pirinač, ukus vašeg pirinča će biti onako, kako da vam kažem, kao sutlijaš. Čak postoje jela u svetu koja se prave isključivo od nepranog pirinča. To je ako uzmem, na primjer, špansku paeliju, ona ne sme da se pere pirinač, baš da bi bilo onako kremasto, onako onaj ukus, pun ukus pirinča. I postoje još druge stvari, na primjer, evo i Italija, recimo, rižoto, ako se pravi, on se pravi isključivo od neoprenog pirinča, baš zbog te kremaste strukture i to sve. Dok za druge stvari možete prati pirinač, ako želite, nećete ništa izgubiti osim tog kremastog, tog skrobastog, a ko ne pere pirinač, opet isto nije pogrešio. Ovi u Aziji, oni to jedu angro i to njima mesto leba dođe, tako da oni operu taj pirinač koju onu lončinu i onda budu onako rastresit fin. Ili ja mislim i za suši čak, dobro to je specijalna pirinač, ali da se ne, isto ne ispira, zato baš da bi se onako lepo zalepilo ili neke, ako hoćete džumbice, neke knedlice da pravite, to vam je isto to. E sad, znači ono što sad želimo da raspravimo, nema potrebe da birate pirinač, možete ako ste dokoni. Ne morate ga prati i ne morate zavrtati nosom ako neko pere i ako ne pere. Znači, ni jedan ni drugi način nisu pogrešni. Dobro je jedno i drugo. E sad, zavisi od vas i vaših, šta preferirate, koje ukuse i koje strukture, zavisi od toga da li ćete prati pirinač ili nećete prati pirinač. Eto, dragi moji, toliko za sad od mene, o večitoj temi pirinča. Pa se vidimo jedan drugi put, u nekom drugom videu, možda ćemo kuvati, možda ćemo nešto raditi, ne znam, ni ja, svašta nešto, idu ovi novogodišnji praznici, pa je euforija svuda i kod mene. Ja jako volim ove praznike i kićenje i tako mi je to nekako romantično i specijalno. Puno vas volim, zahvaljujem vas što me gledate, pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete videti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTubeu možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.